Šta je u glavi psiholozima? Kroz odgovor na pitanje koje ima veze sa temom emisije Rad na sebi, koliko psiholog privatno bude psiholog, čak i onda kada to ne mora, odgovorit će naravno naš RD Vuk Cvetković. O da, dešavalo mi se, ali ne radim to uvek, to je zamorno i... Kako da vam kažem, kad krenete da mešate profesiju sa privatnim životom, onda mislim kad imate privatni život. Tako da stvarno izbegavam. Dešavalo se, na primjer, u kontaktima s ljudima koji su mi, ne znam, od skora u životu, ne sa bliskim ljudima. Na primjer, dešavalo mi se sa bivšim devojkama da dva, tri puta sam imao situaciju da vidim, na primjer, histrionične epizode, odnosno... gde se prilikom razgovora o raskidu devojka baca na pod, udara glavom o zid, pokušava samoubistva na moje oči i tako dalje, manipulativne neke stvari koje nužno ne dovode do samoubistva. Jednostavno, kad ne vidiš da koje tablete popije u raspravi sa tobom, već ne znam, ono uzme defrinol, onaj za prehladu, popije 3-4-5 tablete i onda ja mislim da je to... Znaš, ono, dešava se samoubistvo i tako dalje, tu mi se stvara panika, tad sam već bio pošao na faks. Danas jako drugačije reagujem, mislim, reagovao bih u takvim situacijama, hvala Bogu, nisam imao te probleme. Ali, na primjer, ne znam, vidim u razgovoru sa nekim novim ljudima kad dođu u moj život, kad se pojave tu niotkude i bleje tu sa mnom, ne znam, više od 5-6 puta, i tačno primetim kada neko ima neki problem, na osnovu toga, kad se vidi jednostavno da nekom nije dobro i da se ponaša na određeni način, tad mogu da zaključim kao, aha, ovo ima neki problem. Sad ja da njemu pričam o tome ili da ja njega smaram da o meni prizna šta ti je, kako ti je, ne. Takve stvari ne radim, zato gotivim više upoznavanje, naprimer, više puta da izađem sa nekom devojkom pre nego bilo šta bude, da ne bih zaključivao kasnije bilo šta ili da ono meni ne bi zaključivala kasnije bilo šta, zato više gotivim da budem u nekoj vrsti prijateljstva pre same veze s devojkom. A što se tiče ljudi ovako novih u životu, kažem ti, uopšte se ne zamaram i kad prepoznam takve situacije, ono, u fazonu sam, ok, ovo me možda treba pomoć, ali neću ja tu da se mešam. Tako da jako malo vremena provodim na, mislim, to ostavljam za praksu, van privatnog života. Jako me ne interesuje da ja gubim vreme i trošim živce i moždani kapacitet na takve stvari, da ono, u privatnom životu sad ja gledam kome šta, mislim, samo kad se vidi jednostavno donesem zaključak sam sebi u glavi, inače van toga ili da pričam tim osobama nešto tome, to stvarno ne radim. Hvala puno, Vuče.